Dobroveče i dobrodošli u još jednu od emisija Niša stara dresa. Večerašnji gost naše emisije, čovek koji je priznat na evropskoj džez sceni, a ovaj grad se ponosi zato što je njegove gore liste. Kontrabasista Nenad Vasilić. Dobroveče. Dobrodošli u ovu našu emisiju u kojoj gostoprimstvo nekako pružimo našim ljudima koji su se pokazali i dokazali tamo negde daleko. Za početak da kažemo našim gledalcima kada si ti otišao iz Niša? Ja sam prvi put za Grac otišao 94. godine. Znači 94. na 95. to je bio ono prvi put kad sam zauvek otišao iz Niša, tako reći, ali sam se uvek ponovo vraćao. Je li to bilo zbog školovanja ili kako? Pa bilo je generalno zbog moje želje da upoznam nove muzičare, da probam da iznesem neku svoju muziku tada. Sviranje basa, još uvek nisam puno komponovao, da odradim tamo i naravno ta škola je bila najpogodnije mesto za sve to. Jesi li taj odlazak prvi je bio u Austriji i dan danas si na tom tlu? Manje više, da. Znači, škola je bila u Gracu. 94. sam otišao za Grac. Bio primljen na školu i ono, sve kako to ide sad. Znači, upoznavanje ljudi, sviranje po ulicama, trbuhom za kruhom, ono što ti kažeš. Bilo je snalaženje, bilo je teško vreme kod nas, tako da nisam mogao sa nekom strahovitom podrškom roditelja sad da odem tamo, se opustim i da studiram, nego sam morao uporedo i da sviram i da vežbam, što meni nije ni bilo teško, jer je ono, u principu sam uvek hteo da sviram. A onda sam par godina kasnije, stičemo i dotle, prešao za Beč. Tako da, u principu Austrija, ali ono, deo vremena sam probao u Gracu, a drugi deo u Beču. Dobro, inače da kažemo našim gledalcima koji možda ne prate evropsku džez scenu, jako si poznat na toj sceni, ne samo poznat, nego i priznat. Kontrabasista, je li tako? Jest. Školu si završio, one osnovno školovanje i to neku srednju školu u Nišu. Jest. I fakultet u Beču. A da li si ovde svirao ili kao ono, idem tamo da se školujem pa ću tamo da sviram? Ne. Ja sam počeo još u šestom razredu sa svojom prvom grupom koja se zvala Jenki. Po lokalnim gitarijadama, ne znam, u simfonijskom orkestru, na Keju, ovde, onde, znači ono, borba za svaku svirku. Želja je bila doći do stage. To je bio moj prvi band sa dva najbolja druga. I odatle sve počelo, onda lagano prvo bas gitara. Pa je to išlo svirkica po svirkicu, više probanje i ovo i ono, dok u jednom trenutku nisam slučajno u nekoj kafani video kontrabas. Rekao, šta je ovo, moram da probam ovo, ne znam šta je, nemam pojma, vidim da ima četiri žice, vidim da ima neku bas funkciju, vidim da bi moglo da liči na bas gitaru, rekao, ajde da ga probam samo. A joj skladuje sa tvojom visinom. Pa da, i to isto. Mada mi nikad nije bilo drago zbog toga, da ti kažem iskreno, koliko sam ga nosao sa sobom, to je šifonjer sa četiri žice. Znaš, i onda ono, svi kao spakuju flaute, spakuju saksofone, ovo ono, a ja ono, kontrabas i idemo, znaš, trka na 100 metra s preponama. I u toj celoj priči, ono, kako je mala čaršija, dođem do profesora Milovana Dimića. Znači, Dimketa, koga svi znaju u Nišu, mlađi brat našeg legendarnog klarinetiste Dimića, koji je svež došao sa akademije iz Skoplja i koja je valjda samo čekao neko ko što sam ja. Ko ono, u principu, ja ne znam, ali mislim da sam basista u horoskopu, to je valjda tako moralo da bude. I upoznam se sa Mićom Dimićem i u roku od nedelju dana on meni našao neki kontrabas, sve smo mi to ono sredili, skupili ovo ono i Mića mi je dao, reći ću ti tačno kako je bilo, prvih par meseci dok nisam imao bas, sad ne znam da li smo imao ovo da kažem, ali Mića je imao ključ simfonijskog orkestra. I rekao mi ovako, evo ti ključ od simfonijskog, ali pod uslovom da si prečistačica ovde. Šta to znači? To znači čistačica čisti od 7, a ja moram od 6 da počnem da vežbam Baha. To je bio uslov. I onda mi je svaki dan držao čas u simfonijskom orkestru. Znači, Mića mi je stvarno bio velika pomoć na početku i naš ono svež sa akademije, naš ono slušati Miću na kontrabasu, ono, to je stvarno bilo prelepo, znaš, velika motivacija za mene kao klinca. Tako da sam nastavio da sviram bas gitaru, ali mi je kontrabas postao ono, baš, kako se kaže, prva ljubav. I onda tu lagano, sve uglavnom preko Milovana Dimića, znači, sam dobio i prvi gig kod Minja Lutajućeg srca u revijskom orkestru koji je bio sačinjen od
par ljudi iz simfonijskog orkestra, par ljudi sa strane, da pratimo 20 godina Meraka u Narodnom pozorištu. Znaš, to je sve za jednu klinicu od 16-17 godina, ono, velika stvar. To, pa ono, sviranje po lokalnim jazz klubima, pazi, toga je bilo tada u Nišu. Bilo je jazz klubova? Pa da, bio je KC ispod Narodne biblioteke, tamo smo svirali jazz, pa smo svirali jazz u Kolumbaru, to je ono bilo najlegendarnije. Da, toga si i ja sećam. Da, tamo se rodio jazz, tamo sam pravio prve tejpove za prijemni ispit u Gracu. Sa celom tom niškom ekipom džezera u to vreme, pa je bilo u KPGT-u se sviralo, pa smo svirali u 17-ici, pa nas i Čupa čak puštao da u roku sviramo džez, da smaramo ljude, znaš, to je. Tako da ono, znaš, nije to sad baš bilo kao, nije bilo gde se svira džez, bilo je par mesta, a mi smo ono to još više gurali, još više ono se trudili da učimo te standarde. Kako je to zvučalo, ja nemam pojma sad, znaš. Sigurno da je bilo ono, malo smešno. Ali imaš neke snimke iz tog vremena? Ja, sigurno da bi mogao nešto da iskopam, znaš, ali sigurno sam da ti ljudi koji su tad svirali imaju to. Ja konkretno u rukama nemam ništa, ali znam da postoje neke stvari. To je bilo to i sećam se, dođe mi Mića jedan dan i kaže, znaš ti da sviraš narodnjake? Ja kao ono, nemam pojma, znam narodnjake u principu, osim što sam bio heavy metalac pa sam postao cooler, znamo ono što Nana slušala na radiju, Tozovca, nemam pojma, to što skupiš uspust, daš. I rekao kao, ajde, znam. I on kaže, ajde, odsviraj mi Moravac, ja nemam pojma, sviram nešto. I kaže, znaš ovu Tominu pesmu? Ja isto nešto, kao sviram, evo kao, aj, nek ti je Bog na pomoć. I pošalje me u kafanu, čoveče, i ja za 150 ljudica ovo večer sviram kontrabas akustično, razumeš, ono, sa bendom tu odavde, prva narodnjačka tezga, ono, krijem se iza basa, ono, bula mi da me ne vidi neko s ulice ili drugara, a s druge strane, ono, znaš, Merak mi da dobijem svaki gig. I onda tu velika škola. Tako da sam uporedo, to mi je možda sad kad vratim film i najveća škola ovdje u Nišu bila, znaš, čim su ovi snimili ovde da neki klinac kao svira kontrabas i hoće svira narodnjake, ja sam od tad nadalje svirao svaki dan u kafani, bilo matine, pa onda uveče sviram džez, bilo da uveče sviram neku, ono, klasičan kafanski repertoar i kako to ide. I onda sam godinama na taj način skupljao lovu da odem odavde, da kupim prvi kontrabas. A ne znajući, stekao jednu strahovitu podlogu koja mi je kasnije mnogo značila. Kad sam ja zbrisao odavde, više mi nije palo na pamet da ću ikada doći u bilo kakvu vezu sa narodnom muzikom, sa folklorom, ne mogu da kažem Srbije ili Makedonije, sa folklorom Balkana, jer je to, ima puno veze i sa Bugarskom, i sa Makedonijom, sa Srbijom, sa, ne znam ja, sa Bosnom i tako dalje i tako dalje. Moja želja je bila da sviram fusion na električnom basu i da sviram bebop i hardbop na akustičnom basu, na kontrabasu. I to je sve što sam radio prvih par godina tamo. Znači, ono, ulazi u bendove, gledao da sviram sa što više ljudi, gledao da prođem sve te klubove koje se mogu u Austriji. Bilo je puno jazz klubova, puno ozbiljnih jazz klubova, legendarnih jazz klubova. Jel si imao lako prođu u te jazz klubove? Pa znaš šta, sad ću ti kažem. Dobri basisti su uvek na ceni. I to je nešto što sam ja ukapirao u hodu. A ja sam uvek ono, taj instrument ozbiljno doživljavao, uvek sam puno vežbao. To mi je ljubav bila, nikad mi to nije bio posao, znaš. I onda, znaš, kao takav, dobro prođeš kod ljudi i onda sam stvarno prošao vrlo brzo kompletnu tu teritoriju, znaš, ono, od svih tih jazz klubova i ovo i ono. Tako da, nije bilo lako, ali nije bilo ni ne znam koliko teško suđe, znaš. Kada nešto voliš, onda to tako bio. To je to. Rekao si da si 94. godine otišao u Austriju. Koliko ti je bilo teško da se navikneš na život izvan Niša? Sad ću ti kažem, prvo, znaš, ono, ja sam imao tad, koliko, 19 godina. Prvi put, ono, nije prvi put van kuće, zato što sam pre toga svirao i ovo je ono, ali, znaš, nova zemlja,
jezik. Nije bilo lako. Nisi znao jezik? Nisam. Pričao sam engleski i ono, učio sam nešto iz škole, sam znao neki nemački, ali to nije bilo dovoljno. Tako da, lako nije bilo zato što smo morali da vadimo te vize. Bilo je puno administracije. U zemlji je bilo teško. Znači, da je bilo lako, nije bilo lako. Ali s druge strane, znaš, ono, za klinca u 19 godina koji ima san, koji ima neku priču, bilo koju, bilo je podnošeno. A šta ti je najviše nedostajalo? A znaš šta, društvo, grad, pucao me nostalgija dugo, pa jedno 5-6 godina, čoveče, nostalgija do bola. Znači, ono, sediš kući, ono, nemaš svirku tog dana i ako postoji neki prevoz do Niša, tvoje. Znači, Tada nije bio ovoliko zastupljen internet kao sada. Nije ga bilo uopšte. Da, nije ga bilo uopšte. Na ovim prostorima. Kako si komunicirao sa tvojim? Telefonom i pismom. I prvim busom do Niša? I prvim busom, da. Pa tebe je skuplje koštalo da boraviš tamo nego... Pa u principu si, znaš, ono, ispunjavao tamo te neke obaveze oko škole, svirao svirke i čekao trenutak da ponovo dođeš i vidiš ono, celu ekipu, da vidiš društvo, da vidiš sve te ljude. Znaš, teško se čovjek... Mi smo emotivan društven narod, znaš. I ti sa tim ljudima kojima živiš ovdje, to ti je šira familija, po meni, za razliku od zapadne Evrope gde su ljudi. Jesu li stvarno toliko hladni kao što pričaju za... U odnosu na nas su ledeni, u odnosu na sever Srbije su hladni, da. A je li ima neke anegdote iz tog perioda kad si otišao? Pa znaš što ima ih mali milion sad, ono, morao bi se setim. Uglavnom su priče vezane za naše ljude koji su dolazili tamo, a nisu znali jezike. Sad ono, možda ne bi bilo ni okej da pričam o tome ko su bili ti ljudi, ali recimo bilo je ono kao, upisuje se jazz arrangement, instrument, big band i sve to moraš da radiš u sekretarijatu i onda dođu ljudi iz Niša, iz Beograda, ovo ono i kao ono, jesi upisao fizičku i likom, znaš ono kao, i onda paranoja, znaš ono, frajer došao u srednje škole kao je upisao fizičku i likom, mislim bilo je provaljivanja ono non stop, znaš. Bilo je svega i svačega, sad bi morao ono da upalim hard disk da se setim, ali bilo je, šta ti kažem, 50-ak ludih klinaca koji su inače po defaultu luđi od drugih jer se bave muzikom, razumeš, znači, tu je bilo dnevno, ono, 500 anegdota, znaš, od anegdota smo ono, doručkovali. Dobro, jesi li ti sada postao ono skroz evropljanin ili si zadržao ono Niško? Znaš šta, ja jedan put Nišlija, za uvek Nišlija. Zašto? Specifičan grad, jedinstven na planeti. Ko pozna niški merak, nišku kafanu, niški asfalt. Ko je odrasao ovde na čairu, nalazio se s curom pored konja ili pored jata. Jugotona. Kupovao ploču u robnoj kući, izlazio subotom na buvlju pijacu, kupovao ploče. Na tu buvlju pijacu. Tad je bilo ono, ideš na buvljak, da, ide, to je bila glavna ulica, početak s leve strane, kod robne kuće, kupuješ ploče. Ko je kod Lukca iznajmljivo opremu, znaš, ko je doživo svoju prvu ljubav u ovom gradu, pa teško da može da se izvadi iz tog USB-a, ja mislim da je to nemoguće, znaš. Tako da mi je taj Niš klasično kasnije izašao i kroz muziku i kroz to moje roditeljsko vaspitanje prema klincima, razumeš? Mom sinu je najveća uvreda kad mu kažem, a čovječe, ti nisi Nišlija, ti si Bečlija. Imaš dvoje dece, jel? Dvoje dece, da. Tako da, ono, u principu sve ono moje što nema veze s muzikom, sve ono moje lično i privatno, nisam našao ništa bolje na što bi se uključio. Osjećam se kao Nišlija. Spomenuo si decu i da je klincu najveća uvreda kada mu kažeš ti nisi Nišlija. Da li to znači da deca govore, deca su rođena tamo, jel tako? Vuk je rođen ovde, znači sin mi je rođen u Nišu. Sa 6 meseci je došao za Beča, a za Grac u stvari, a ćera mi je rođena tamo. Da li to znači da deca govore srpski? Apsolutno, naravno. U kući se priča srpski, u školi i na ulici se priča nemački. Kada dođu ovde, oni su Nišlije skroz, a i tamo. Treba im malo oko č, č, g, gu, g, znaš ti fazoni, ali brzo uklavire to i onda posle nedelju dana su. Sluhisti. Apsolutno, da.
Spomenuo si naše ljude u Austriji, mnogo ima Srba, je li tako, tamo. Mene zanima jedno i uvek pitam sve ljude koji su negde preko. Svi kažu ovde je najbolje, u Srbiji se najbolje živi, nigde nema kao u Srbiji, a retko ili niko se ne vraća ovde. Šta misliš, zašto je to tako? Evo i ti si rekao da je ovde ekstra, da je super, da ne možeš da zaboraviš Niš, a ipak živiš i radiš u Austriji. Pa odgovorit ću ti lako. Naša zemlja cela je vrlo specifična. Narod koji je rođen ovde, odrasao ovde, je definitivno vezan za svoju rodnu grudu. Niš je možda i najspecifičniji deo ove zemlje, ako mene pitaš. Znači, imamo jedan jedinstveni jezik, imamo jedinstvenu narav, temperament. Na prekretnici smo. Čak sam čuo ono par puta, bilo mi je vrlo, vrlo simpatično, ljudi zovu ovaj deo planete, nazivaju Kapijom Orient. Da. Vrh, stvarno. Mislim, kao više ove sve zidine oko nas, tvrđava, naš način života, ostavilo je sve to traga, naš, sve to što je prošlo kroz ovaj grad. Tako da, opet kažem, ako si čipovan ovde, ako si rođen ovde i ako si probao neki deo života ovde, definitivno je ovo mesto gde se najbolje osjećaš. Najviše sunca, pazi, ovde 300 dana godišnje sunce, što mislim, to ljudi po Evropi mogu da sanjaju. To je to. S druge strane, nažalost, u ovoj zemlji, kao da zadnjih 20 i više godina neko radi na tome da mladim ljudima apsolutno preseče sve puteve, ugasi sve opcije. Jednostavno, teška je situacija u zemlji. Politički, ekonomski. Jedna cela generacija, pazi, cela jedna generacija izgubljen. Ne zna ko je bio Tito, ne zna šta je SFRJ, ne zna. Znači, cela jedna generacija je odrasla na Pinku i na Turbu i na, ajde ne pričam imena pevača, ali na jednom zlu, znaš, na narodnoj muzici koja se rodila na tenkovima. Odrasla je na političarima koji su pucali na svoj narod. I to nije zemlja sa opcijama. I misliš da se zbog toga ljudi ne vraćaju? Mislim da je to najveći razlog. Mislim da je to najveći razlog jer je ova zemlja negde u mnogim granama umetnosti, na primjer, pa i u nauci, u školstvu, stala na 90, ali tako? I ne samo stala, nego počela da ide na dole i sad je teško povratiti sve to. A ljudi koji su negde uspeli da naprave svoju priču ili našli nešto što možda u ovoj zemlji nikad nije ni bilo, šta ja znam. Znaš, ono, ne možda upoređuješ umetničku baštinu Evrope sa umetničkom baštinom Srbije. Srbija ima narodnu umetničku baštinu koja je užasno jaka. Ali u Evropi je to nešto što se neguje već vekovima, tako da tamo je mnogo lakše ući u celu tu priču i to. I sad, na sred neke karijere u Evropi, vratiti se u Niš i zidati tu karijeru dalje, složit ćeš se nemoguće. Znači, to je razlog zbog kog ljudi jako vole ovu sredinu, jako vole ovo sunce, ovaj narod, ovaj grad i ovo sve ovde. Jednostavno ne mogu se vratiti. Dobro, spomenuo si narodnu baštinu koju ima Srbija. Ti se poslednjih godina baviš istraživanjem te narodne baštine i zapravo ti si jedan od onih dobrih promotera naše kulture i naše muzike kroz čitav. Pa ja se nadam da jesam. Ja se nadam da jesam. Znači, kao što sam zbrisao odavde od folklore i od etna, manje više, kažem, nije to bio razlog. Tako sam tamo u jednom trenutku morao da shvatim ko sam i šta sam, jer Evropa je izmešana svim i svačim. Znači, u svakom evropskom gradu imaš stvarno ljudi sa svih strana. Ja sam se bavio džezom, bavim se još uvek džezom, mada mi to smešno zvuči kad kažem, kao šta sviraš džez? Ok, sviram improvizovanu muziku koju mešam sa onim odakle dolazim. To je ono što radim. Ljudi to zovu Balkan džezom, zovu etno džezom, nemam pojma. A kako ga ti zoveš? Ja ga zovem muzikom, znaš, ono, Nenad Vasilić. To je to, tu imaš i heavy metal, tu imaš i ono, imaš i rock, imaš i, ima i narodne muzike, imaš najviše ove naše niške ciganske muzike. Pa ima i svog tog džeza koji mi je u principu najbitnija forma iz džeza koju sam ja izvukao je improvizacija. A to našoj muzici nije ništa strano. Naša muzika je puna improvizacije.
principu u jednom trenutku, znaš, svirao sam džez, svirao sam sve žanrove i podžanrove modernih muzika. U jednom trenutku sam bio ono, znaš, neki baja iz od negde koji svira neku muziku iz Njujorka. Znaš, to mi je bilo ono, kao legim da spam, kao, znaš, kao šta si ti ono, znaš, nisam crnac, definitivno, nisam odrasao u Bronxu. Znam ko je Miles Davis, da, i apsolutno znam sve o njemu, i o Charlie Parkeru, i o svemu što se desilo u džezu, ali nisam ja taj, nisam taj. Ja sam ovaj, ovaj odavde koji je odrasao ovde. I to je presudno zašto si krenuo tim pravim. I onda su počeli da izlaze te stvari, valjda, znaš, malo i nostalgije, malo i ta potreba da... Da shvatiš ko si, ne da shvatiš, znao sam ja ko sam, ali da ono, da to staviš na neki kamen, naš, malo čvršći. I onda je pošlo samo od sebe. 97. 8. sam počeo lagano pesmu po pesmu da vadim, ne znam, Eleno Kerko, Makedonsko devojče, Vatiše kolo Niške devojke. Wow, kakva muzika, naš. Sad kao idemo Autumn Leaves, Confirmation, lepe pesme, ali ove su mi stvarno bile mnogo lepše i bolje sam ih razumio. Znao sam apsolutno sve o njima, jasna mi je bila svaka emocija koja izlazi odatle. I onda mi je mnogo lakše bilo, meni, pazi, ne kao muzičaru mi je bilo užasno teško da počnem da radim te stvari, jer dođeš kod nekog Johna ili kod nekog Hansa i kažeš mu, ej, znaš šta, ima jedna mnogo lepa pesma koja se zove Se navali šar planina. A ovo te gleda belo, kao šta je to, znaš, kao sedam osmina. Nije čovjek nikad čuo, nema pojma. Tako sam morao da učim ljude tamo da šta je sedam osmina, koje su to pesme, ovo, ono, znaš, sve iz početka. I to je bio jedan mukotrpan posao, ali što sam duže bio u tome, sve mi je bilo lepše i jasno mi je bilo da radim ono što treba da radim. Da sam na pravom putu. Pazi, bilo mi užasno teško, sviram bas solo na sedam osmina. Ili na 9 osmina, na 11 osmina. Morao sam sednem da vežem iz početka sve to. I onda lagano, znaš, ono, kao čovek po čovek, bukvalno sam ono vrebao i zasede muzičare koji su u stanju da ukapiraju taj trip. Znaš, ono. Pa ti hoćeš zapravo. Da, jer tad to, bili smo daleko od Balkan Talasa. Znači... Da, ti si mnogo pre svega ovoga što sada čuješ, što se zove etnomuzika. Baš tako. Tad nije niko znao ko je Goran Bregović, niti sam ja znao da Goran nešto radio posle Bijelog dugmeta. Znači, stvarno smo bili pioniri u svemu tome. Počeli da radimo stvar po stvar i onda izašla prva ploča koja se zvala Folk Songs. Kad je ta ploča izašla? 99. smo je snimali. Izašla je, verovala ili ne, pošto niko nije hteo da uzme iz Evrope, izašla je u Americi. Tako da mi je prva ploča izašla u Americi i to je bio takav boom da ja nisam znao šta se dešava možda. Znači, samo su počeli zvone telefoni da se javljaju ljudi za svirke, za festivale. Novinari koji su hteli da čuju priču šta je sad to odjedan put, razumeš? I onda me je pozvao label iz Beča, koji mi je pre toga odbio ploču, na foru kao, znaš šta, mi smo se zbunili, u stvari kao, aj daj i nama ploču. Tako da je 6 meseci kasnije izašla ploča u Beču i to je bio veliki uspeh. Band se zvao, to je bio više fazon, pazi, mi smo se ono kao, to je bio Nenad Vasilić kvartet i onda smo iz fazona napisali Nenad Vasilić Balkan band. Čisto zezanje, čoveče. To se tako primilo tamo, da ja stvarno, ono, apsolutno mi nije bilo jasno o čemu se radi, razumeš? I taj bend jednostavno hteo, ja to ili ne, morao da nastavi da radi. Međutim, ja sam, neš, imao razne vizije, nije moja jedina vizija bila baviti se samo narodnom muzikom, nego to čime sam se bavio u džezu, da spojim sa onim što dolazi iz narodne muzike, da stvorim neki novi sound, neki novi zvuk pre svega. Znaš, to mi je bio trip. Znaš, ono, to, da naš zvuk trubača, sa zvukom Vinton Kelly Trija. Chicoria Electric Band sa akustičnim bendom iz Sloge ili iz Šećer Male. Znaš, ja sam samo te stvari... Znaš, ne znam da li je nespojivo. Spojio sam ga kasnije, spojivo znači. E, to sam ja jurio. I onda, znaš kako je bilo? Cela ta scena je sve više i više pratila to što sam radio tamo. Ljudima je sve više bilo jasno da tu stvarno postoji priča. Jer meni je bio problem da nađem saksofonistu, Austrijanca koji zna da odsvira ima jedna krčma u planini. Sam ga učio triler po triler, tom po tom. E, onda se sve više muzičara, sve više ljudi nekako pojavljivalo oko tog celog benda.
A onda je meni bilo užasno lako, razumeš, da odabereš. Pa da, znaš, onda sam ja ono, vratio se lepo, znaš, u svoju jazbinu, u muzičku jazbinu i odatle sam onda pucao tamo gde sam ja to hteo i gde sam ja to mogao. Tako da sam vrlo brzo snimio drugu ploču koja se zove Joe Jack. Pazi, Joe Jack, imamo Tonca, eto ti anegdota. Snimamo u Beču. Fantastičan band, Nikola Simion, strahovito, ono, rumunski saksofonista koji se bavi džezom, znači iz te priče, koji isto čačka po tome, znaš, ono, kao etno muzika sa džezom. Nikola Simion, moj klavirista, Štefan Hekl, koji je profesor bio na akademiji tamo u Gracu, Dule Novakov, naš dečko iz Pančeva, momak iz Pančeva, koji je ono tamo zvezda, ono, bebop drummer i tako dalje, strahovit band. Na turneji non-stop, band usviran, radimo kao zmija. I uđemo u studio, ja napisao pesmu koja se zove Nišlijski čoček. Ali ne Nišlijski čoček, nego Nišlijski čoček, razumiš? I Nemac me pita kao, ok, koja je sledeća stvar, jer pravi listu za ove studije. Ja mu kažem, Nišlijski čoček. I on kao, molim, ja mu kažem, čoček. I on napisao nešto, tamo mi dođemo posle dva dana da miksamo to. Kaže, ajmo prvo ove pesme sa sopranom, kaže, ajmo prvo ovu, Joe Jack. Rekao, molim, rekao, to ti je neki drugi bend, ja nemam takvu stvar. Kaže, ne, evo tvoja stvar, tvoj session, Joe Jack, čoveče, piše. Ja gledam, piše Joe Jack. Na engleskom, Joe Jack. Rekao, aj, pusti mi da čujem. I on, rak, tak, tank, da-di-da-di-da-di-da-da. Rekao, oh, Joe Jack, brat. I pesmu, ovaj ploču nazovem Joe Jack. I pesmu nazovem Nišlijski Joe Jack ili Joe Jack. To je bila druga ploča, to je isto samo nastavilo dalje, bend je stvarno puno radio, obišli smo pola Evrope, razumeš, ono, bitne festivale, ovo, ono, znaš, izotvaralo se mnogo toga. I ono što je meni bilo najbitnije, znači, to je bila jedna ozbiljna, improvizovana muzika, nekomercijalna muzika, vrlo eksperimentalna muzika, znaš, to je sve bio proces i istraživanje. I mi smo s tim uspjeli da prođemo stvarno jedan dobar deo ozbiljne evropske jazz scene, razumeš? I da nas stvarno upoznaju ljudi i da ovo da ono, gde je čoveče počeo ceo pokret u Beču, gde ti danas u Beču imaš 40 Balkan bendova, razumeš? To je pošlo odatle. Ali je samo jedan Nenada Vasilić. Pa da, samo što se ja više ne zovem, taj bend se više ne zove Balkan bend, nego je sad samo moje ime tu. Morao sam da ga izbacim umeđu vremenu, znaš, jer ono više ljudi nisu kapirali fazu, znaš, shvatili su preozbiljno to. A umeđu vremenu sinonim za te stvari, za Balkan je postalo ono rke koke, burek sa sirom, ćevapčići, paprika, ovo ono. Ti si razvio biznis ljudima iz ovog kraja. Pa nisam ja, Goran je to uradio. Goran je to uradio, razumeš, a ja sam ovim džezerima pokazao da mogu još malo da otvore svoje vidike, znaš. I ne samo ja, tu je bio još jedan bitan čovjek, Bojan Zulfikar Pašić, kojim kasnije počinjem da radim, naš klavirista koji radi dosta u Parizu. I sve je to dalje rezultiralo dotle da sam ja došao bukvalno do Dream Benda, znači kome svira John Hollenbeck koji je po downbeatu ono deseti drummer na svetu u Njujorku. Nedeljko, najbolji kavalđe iz Sofije. Vlada Karparov, saksofonista iz Sofije koji je ono mrak, mislim, naš. Martin Lubenov, znaga raja, ono, harmonikaš. Znači, to je romska cela ekipa s kojom ja obožavam da radim meni znači romska muzika. Ja volim da je zovem ciganska, ali pošto smo na televiziji reći ću romska. I zato što ih stvarno poštujem. Zato što stvarno poštujem i cenim sve to. Taj čovjek je bio u bendu, ne znam, Armen Džaferi. Čovjek iz Prištine s kojim sam radio dok je bila najveća frka sa Kosovom. I to je bend koji snimi moju, možda po meni, najbolju ploču koju sam uradio do sada, do ove zadnje, naravno. Zadnje su najbolje, obično. Snimimo ploču koju ja nazovem Honey and Blood. Zašto Honey and Blood? Čujem legendu o tome da je Turčin dok su osvajali Balkan, dođe turski oficir na Balkan, na konju onako, znaš, sad vidim filmska scena, Hollywood, dođe, vidi sve nas ovako lude i blesave sa svim ovim suncem i svim ovim što je ovde i kaže,
Balkan. A reč bal znači med. Reč kan na turskom znači krv. Med i krv. Nisam našao nikad bolje objašnjenje toga ko smo mi i šta je sve ovo ovdje. I ja stavim honey and blood. Posle toga još par ploča. Ali ovo je bila vrlo bitna, jer je stvarno ono, zakucala na onaj kamen o kome sam ti pričao malo pre, zakucala još jedno 100 metra kamena, dobro zatrpanog u zemlju, razumiješ, na kome je počeo se zidati ceo jedan zid, razumiješ. Mog sveta, a i ne samo mog sveta, u toj muzičkoj sceni. Inače, da kažemo našim gledalcima da si svirao i otvaranje ovogodišnje olimpijade. Jeste. Sad, da li je to otvaranje ili je program pri otvaranju, ne znam kako da se nazove, a da ne zvuči pretenciozno. Znači, definitivno su nas zvali sa London Jazz Festivala, u čijoj organizaciji se radio koncert na Trafalgar Square-u, znači ono National Gallery, centar centrova u Londonu, gde nam je zadatak bio da skupimo 10 ljudi, meni i Amiri, znači Amira je pevačica iz Sarajeva, Amira Medunjanin, da skupimo 10 ljudi iz 10 balkanskih zemalja. To smo i uspjeli, a moj zadatak je bio da sklopim repertoar za taj bend. Što sam i uradio, onda smo imali probni koncert prošle godine, koji je odlično prošao, i ove godine smo svirali, znači u okviru olimpijade, otvaranje tog nekog dela, umetničkog dela olimpijade. Se da mi u biografiji uvek piše odakle sam i iznenađen sam koliko često se to desi. Znači, stvarno mi na svakom programu, na svakom festivalu gde sviram piše, naravno, pored imena Srbija, iako imam austrijsko i srpsko državljanstvo, ja se trudim da mi piše pored imena uvek Srbija, a kad vidim da mi još u bio piše ono... Niš? From Niš, onda mi je srce puno. Šta si ti zapravo? Austrijanac ili Nišlija skroz? Pogrešno pitanje. Nišlija. Nišlija, skroz. I malo čas smo govorili o tome šta naši ljudi osjećaju, kako osjećaju, zašto se ne vraćaju. Jel ti negde imaš u nekom od foldera u glavi da se jednog dana vratiš ovde? Definitivno u više od jednog od foldera. Znaš ono, kad zvekne onaj period, decembar do marta, kad je Evropa siva, hladna, kišovita i sve ostalo, ono što me gura kroz život i kroz sve one situacije koje nose ti dani, ovo sunce odavde i ta neka misao na to da ću ipak na novo grobiti. To mi je ono, neki logičan tok stvari. Jel se druže naši ljudi gore? Pa da, da. Naši ljudi se generalno druže. Naši Evropljani se generalno manje druže. Tako da ako hoćeš da se češće družiš, onda kad se Evropljani ne druže, onda se družiš sa našim ljudima. I uvek me je to zanimalo, moram da pitam,
vrhunski, to jest muzičar tvog kalibra. Šta ti slušaš recimo u slobodno vreme, ono kući? Sad slušam dečije pesmice. Dragana Lakovića sam slušao do skoro. Nekada i u jazz varijanti odradi. Jesam, ali se ne usuđam još uvek. Slušam ono što moja ćera sluša, ona sluša Hanu Montanu, to moram da slušam i ja. Slušam svoju muziku jer često radim na njoj, tako da od onog slušanja muzike o kome ti pričaš, stvarno više nema skoro ni traga ni glasa. Znači, ono uživanje čisto. Vrlo retko, zato što ili su mi pune su mi uše raznih muzika, onoga što moram da čujem zbog posla, onoga što moram da čujem jer mi neko posla i očekuje to od mene i onoga što ja radim. Tako da se stvarno trudim da sedim u tišini kad dođem kući, ako je to moguće. A ono kafana, pa šta ti je prva asocijacija na kafanu i dobro raspoloženje? Makedonija pa Vranje. I ono, uvek je to na repertoaru. Da, pa mora uvek ono. Od Eleno Kjerko preko makedonsko devojče do Šar planine, pa do Vranjanke, pa ne znam, Cune. Može se kaže klasika. Da. Dobro, i za kraj ovog našeg današnjeg razgovora, mi koji se ne bavimo muzikom, mi uživamo u muzici još uvek. Kada možemo u nekom tvom živom nastupu ovde u Nišu da uživamo? Ja sam dobio poziv za Beogradski jazz festival 25. oktobra, tako da ću biti tamo s bendom, a radimo na tome da 24. o svom trošku radimo koncerti u Nišu. Zašto u svom trošku? Pa zato što izgleda to za sada jedina mogućnost da imam merak da sviram i u Nišu. Vasu, hvala puno na ovom razgovoru. Mi te očekujemo ovde 24. To mora da se dogodi jednostavno, jer ovde ljudi žele i željni su da čuju kako to izgleda u obradi i na repertoaru Nenada. Hvala ti puno na razgovoru i eto, čekamo te da dođeš. Hvala tebi, vidimo se uskoro. Bila je ovo još jedna životna priča nekog kog je život odveo daleko od Niša, ali kojem srcem uvek i zauvek u svom Nišu. Do naredne nedelje, doviđenja. A svima koji dolaze u naš grad, dobro nam došli.